Ide na plažu. Poko danas ide na plažu sa gospodinom Marfijem. Gospodin Marfi! I Minus želi da se igra. Svi mogu da se igraju. Baš je lep i sunčan dan. Toko želi da sedi u hladu. Čime možeš da napraviš hladovinu? Poko ima ideju. Poko, pipiti, pop! Šta to crta? Veliku meduzu? Veliku meduzu na štapu? Suncobran! Sada ima hladovine. Poko uživa na plaži. Minus trese vodu sa sebe. Šašavi Minus. Poko pomera svoju stolicu da ga Minus opet ne isprska. Poko uživa na plaži. Minus opet trese vodu sa sebe. Minus to stalno radi. Šašavi pas, pratite! Još jedna ideja. Šta sada crta? Zid! Oko plaže. Minu sada ne može da prska Poka. Poko uživa na plaži.
Jesi li dobra? Zabrinut je. Minus stalno prska Poka. Šta možeš da uradiš da bi se osjećao bolje? Pokov pokret! Udahni! Dodirni nos! Izdahni! Dodirni prste! Udahni! Okreni se! Izdahni! I reci ura! Da li se osjećaš bolje? Mnogo bolje. Odlično, Poko. Znam da si bio zabrinut zbog minusa. Psi vole da skaču u vodu i da tresu vodu sa sebe. Njima je to zabavno! Ali Poku to nije zabavno. Šta ćeš uraditi? Male bubamare su Poku dali ideju. Poko danas uživa na plaži. Minus trese vodu sa sebe. Poko ima još jedan suncobran. Sada svi uživaju na plaži. Najbolji prijatelji uvek nađu način da se zabave. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Ceo svet je muzika, slušaj dobre ritmove, budi deo sveta tog, budi deo zabave. Muzički svet, lep je muzički svet. Salsa baš je posebna, luka se izvecka. Kada ritam krene taj, dobru igru igraš naj. To je muzički svet, muzički svet. On papa muzika spora je, bubanj, truba i trombon. On papa je poseban, pokušaj da zasviraš sam. Thank you.
muzika, bilo kad i bilo gde, samo dobra muzika može da ulepša svet. Ceo svet je muzika, slušaj dobre zvuke, budi deo sveta tog, budi deo zabave. To je muzički svet, muzički svet, lep je muzički svet. Se pozdravim. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji